Od ukupno 4862 pozitivna slučaja u Srbiji, njih 557 su zdravstveni radnici, što čini 11,43% ukupnog broja zaraženih. Trenutno je 360 zdravstvenih radnika nalazi se u bolnici na bolničkom lečenju. I ono što ja mogu da vam kažem, što se tiče trenutnog stanja i ovih rezultata koji smo danas dobili, oni nisu loši. Ovde ohrabruje stvar da je manje pacijenata na respiratoru, što je izuzetno bitno. Situacija pod dobrom kontrolom u najvećem delu Srbije, sem Niša i, mislimo, Požarevca. Beograd je na onom nivou na kom je bio, ali ovo ne treba da nas opusti, ne treba da nas zavara, jer jednostavno dalje kako će izgledati naša situacija i kakve će biti ovi brojevi i statistika, jedino zavisi od nas, od onoga kako se budemo ponašali. Sve ove stvari mogu da idu i u pravcu na bolje i na gore, u zavisnosti da li budemo poštovali mere koje struka preporučuje i koja zahteva od nas da ih poštujemo.